Kao uvod u novu evroligašku sezonu, jubilarnu 25. u novoj istoriji, možemo da pričamo kako su određeni učesnici. Evroliga ima 13 timova sa garantovanom A licencom, od kojih 12 igra i ove sezone. A nema samo u takmičenju moskovskog CSKA. Pravilom 18 bajlo sa Evrokupa, šampionu Evrokupa se garantuje jednogodišnja licenca za nastup u Evroligi u narednoj sezoni. Tu licencu još od 2021. godine koristi Monako, koji ju je zadržao plasmanu u play-off i boljim rezultatom od drugog tima koji takođe ima Eurocup licencu. Prošle sezone to je bila Valencija koja je ušla umesto šampiona Gran Canarije, a ove godine je Pariz iskoristio tu mogućnost i učestvovaće u Euroligi. Sa specijalnom pozivnicom ove sezone igraće Crvena zvezda, Partizan, Alba i Virtus. Ono što se očekuje sledećeg leta je produžetak i potpisivanje novih A licenci. Desetogodišnji ugovori ističu 2026. godine, ali čelni ljudi Evrolige žele već sledećeg leta da vežu najbolje evropske timove da igraju Evroligu i to čak do 2040. godine. I za takve stvari se vredi boriti. Šta mislite, da li će od sledeće sezone biti više od 13 A licenci? Pišite u komentarima.